ima gore, tam nečak ima sliku veliku u kući. Ja kad uđem, poljubim ga više nego oca rođenog. Da sam znala da je tu, ja bi mu odnela i mesa kad sam klala i pitu bi mu pravila i odnela i drugo nema šta da kažem. Onda iz... Na gomili mesta, da. Pre svega u Beogradu. Da, da, pa Beograd je bitan. Mladić je bio tema onda kada je hapšen, kada je trebalo pokazati da Srbija sarađuje, ispunjava obaveze sa Haškim tribunalom i uvek iza toga bilo taj jedan zaključak da konačno je Srbija završila saradnju sa Haškim tribunalom. Znači, činjenice, dokazi koji se iznose i utvrđuju činjenice u tom Haškom tribunalu, to nije više ni politički relevantno, niti tema za medije. Mediji su značajno promenili svoj fokus, tako da mi imamo potpuno jasnu sliku da u medijima nema prostora za ratne zločine. Svi su to nepravda prema Srbima, to i dalje.